Mi da sam onako jedan brutalan scenariju napisao i 70% scenarija tog se odradilo, međutim nekih 30% je ostalo, nije se uspjelo završiti, nažalost određeni glumci su sabotirali svašta nešto što se dešavalo u tom periodu, tako da nisam uspio to da završim, a neopisivu želju sam imao da imam taj neki svoj film da vide ljudi, isto tako i da ti vidiš neku moju kreativnost i nisam to uspio da odradim i došla mi je ideja neka da možda probam da napravim neki novi film, razmišljao sam o svemu. Pokušaj filma treći put. Pa, znaš kako drvo, mislio sam da napravim jednu romantičnu dramu koja bi se zvala Bilo jednom u Veneciji. Mnogo dobro bi donio ovaj prostor koji mi imamo i sa kojim raspolažemo. Mnogo bi mi značio za snimanje svega tog. Imam onako baš dobre ideje kad je to u pitanju i volio bi možda da se potrudim da nekako pokušam treći put da dam sve od sebe, jer mislim da me sad ovaj put niko ne bi sabotirao. Da napravim jednu ljubavnu, znači romantičnu dramu koja bi se zvala Bilo jednom u Veneciji. Imam ideju sve kako bi išlo, to bilo bi jako zanimljivo i mislim da bi onako se baš svidjelo i tebi i naravno i gledaocima. A treća ideja koju imam, to jeste najzanimljivija po mom mišljenju i mislim nešto što se nikad nije dešavalo u zadruzi i nikad nije niko imao nikakav prijedlog ni sličan tom, a to jeste drvo da bi volio da mi možda ti omogućiš ili da vidiš sa velikim šefom, naravno u dogovoru sa njim, volio bi drvo jednom sedmično. Nije mi zanimljivo radio, te gluposti, to sve, to je već sve viđeno. Volio bi jednom sedmično da imam sat vremena svojih, da vodim jednu emisiju koja bi se zvala Bez milosti sa Zolanderom. Šta to znači? To znači da bi ja tu svaku svoju emisiju koju bi vodio u narednom periodu imao jednog gosta iz kuće, jednog reality učesnika sa kojim bi pričao otvoreno o nekim stvarima o kojima on nikad možda nije ili ona pričali ovdje o tim nekim životnim situacijama, postavljao bi tako škakljiva pitanja, naravno u dozi neke normale, gdje bi otkrivao neke stvari i vama i gledaocima i nama zadrugarima i to bi trajalo onako sat vremena i volio bi da se to održava na Rajskom ostrvu, zato što nam niko ne bi mogao da smeta, mogli bi onako oči u oči da pričamo, ja i moj sagovornik, i mislim da bi iz tog mnogi ljudi koji bi gledali te emisije sa raznoraznim učesnicima mogli da zaključe mnoge stvari kad je u pitanju život, života, neka iskustva, mogli bi da zaključe da izvuku poentu šta je u životu dobro, kako se izboriti sa nekim najvećim životnim ljubavima, kako preboliti neke najveće životne ljubavi, kako se izvući iz nekih situacija u životu koje nisu ni malo naivne, kojim putem trebaju današnji klinci da idu, kojim ne trebaju. Više bi volio da to bude neka poučna emisija, mnogo bi se potrudio oko te emisije. Zaista imam ideju onako baš da dam sebe u svemu tom, a to bi volio da traje jedno sat vremena sedmično i da svaku sedmicu imam različitog gosta. Lupam sad Anđela, Car, Zvezdan, Ana i svako bi na svoj način meni onako baš bio dobar gost i gledaoci bi mogli od svakog od nas, to jest tih gostiju, da izvuku poentu jako važnu i jako bitnu, jer nas ovdje ima svakakvih, a to jeste poenta kao što nas ima i u životu i na polju svakakvih, da se od svakog izvuče nešto najbolje kako treba, kako ne treba, a ja bi se trudio da moja pitanja i neke anegdote koji su moji, da kažem, gosti prošli, ne bi imao milost, zato bi se zvalo Bez milosti sa Zolanderom, jer bi onako baš išao u srž da mi pričaju neke detalje o nekim životnim situacijama, neke anegdote i mislim da se to nikad nije desilo u zadruzi. Volio bi to ako možeš da vidiš sa velikim šefom da popričaš ako mi se to može omogućiti. Mislim da bi bilo zanimljivo, a ujedno bi i meni brže prolazilo vrijeme iskreno. Volio bih da se okušam u svemu tom, naravno, da dobijem svesku, da dobijem hemijsku, da se 7 dana pripremam za svakog svog gosta, za svaku emisiju, raznorazna pitanja bi postavljao, raznorazne neke razgovore, neke teme koje nikad možda ovdje nisu pokrenute, naravno sve u nekim granicama normale i na neki onako normalan i civilizovan način. Eto, ne znam kako se čini sve to. Zola, što se tiče tvog prvog predloga, Marija i Miljana su diskvalifikovane iz Za zadruge. Miljanu znam, za Mariju nisam znao, zato nisam htio da... Dobro.
Dakle, taj zadatak može doći u obzir samo ukoliko pronađete ko će glumiti Mariju. Aha, dobro. Što se tiče predloga za film, mislim da si imao već dovoljno šansi. Ali mi se ideja za TV show jako dopala. Dobro drvo. Dobro drvo, eto. Nema šta onda, eto. Mislim, meni je isto ta treća ideja nekako onako nešto što je inovativno, što se nikad nije dešavalo u Zadruz i što ja mislim da bi jako dobro se potrudio oko tog i volio bi isključivo da to bude na Rajskom ostrvu. Znači, oči u oči sa tim svojim sagovornikom, da nas niko ne ometa, da taj moj sagovornik može da se opusti uz čašu soka, nekog čašu vode, nebitno, cigareta, da bude sve opušteno, da možemo normalno da komuniciramo i to je to. Što se tiče filma, znam da sam imao prilike i sve, ali nadam se da me ne zamjeriš što nisam uspio neke stvari da završim. Jako mi je krivo što nisam uspio da se pokažem u tom, a znaš i sam kakva je situacija bila, da mi je bila i kamera oduzeta i svašta nešto, da sam bukvalno gledao sam da ne dođe do nekog haosa, ali eto, krivo mi je što nisam mogao, dobio sam priliku, nikad niko nije dobio priliku koju sam ja dobio da se pokažem kao reditelj i nisam uspio to da opravdam, to mi je krivo, zato sam htio na ovaj način da te predložim, ali nema veze, eto. Zola, razumiješ? Imaš li možda ideju ko bi mogao biti Marija ukoliko ste Filip i ti njeni sinovi? Znaš kako, drvo, imam ja tu nekih sad ideja, ali još više volio da razmislim o tom i da kažem Filipu moj prilog, pošto on ne zna šta sam ja htio, tu sam ja sve smislio, ali naravno da bi mogli da nađemo nekog da to bude onako zanimljivo, baš da bude brutalno, vjerovatno neka starija. U redu, hajde onda razmisli o tome. Dobro. A ja ću razmisliti o realizaciji tvog TV showa. Važi, drvo. Ništa. Eto, hvala ti puno. Drago mi je što si me zvalo. I vidimo se, čujemo se. Ako budeš slučajno večeras tu, da znaš da ću doći sa slađom, malo da vidimo nešto, da se, što se kaže, malo popije nešto ako budemo u toj nekoj situaciji. I to je to. Ja idem sada da se baziram ka tim nekim stvarima i hvala ti puno. Vidimo se. Pozdrav za sve gledalce. U zdravlju, Zola. Voli vas, brat Zolander. Ćao.